Život je lep, ali bio bi još lepši kada bi našli dečka. Zdravo ljudi moji, danas sam u Brookhavenu zato što danas želim da pronađem muškarca za moju novu devojku. Kao što vidite, ona je lepa, zgodna, prekrasna, IQ fenomenalan. Ajde ovako, bit ćemo direktni, reći ćemo ABC 4 JF, znači ABC, oh my god, ne mogu da kažem JF, dobro, ABC 4 girl friend, evo, znači ABC za, oh moj bože, ne mogu da kažem devojka, ABC 4 a girl, evo, wink. E tako, znači rekao sam ABC za devojku i namignuo sam kao, Da se zna da hoću dečka. E dobro, ajde da vidimo, hoće li neki dečko reći ABC ili niko neće reći ABC ili moram da idem. Dobro, morat ću idem u ABC! Oh, oh my god, ulovila sam dečka! Okej, ja sam u policijskoj stanici. Eto, moj prvi dečko, eto. E, vidite kako je lako naći dečka. Znači, kako... Evo me. Wow! Nice car! Lepa kola! Kakav mačor! Vidite kako nađem dečka, ono. Vidite, vodi me svojoj kući. Thanks! Joj, ništa. Pazi, kuća na plaži. Oh my god, hoćeš li da mi kupiš kuću na plaži? Wow, you are rich. Volim kad mi je dečko rich. Ajde, idemo. Ajde, parkiraj, dragi, parkiraj. Da, onako. Da, dragi, ajde, dođi, parkiraj u kuću, dragi. Evo, vidite, evo, dođi da parkira. Ajde, evo, no, vidite, joj, moj dragi dečko, bogataš. Eto, jel vidite, ovako se lovi muškarac. Ovako se lovi muškarac. Dobro, vidi ga kako vozi. Pazi da me ne zgaziš, majku ti tvoju. Da ne umrem. Ajde, joj, vidi, otvara garažu. Jau. Kakav šmeker, bože me sačuvaj. Dragi, mislim da nam treba čistačica, zato što ja ne sklanjam. Ja ne čistim i ne kuvam, a moramo nešto da jedemo, dragi. Tako da, mislim da moraš da nađeš čistačicu. Šta? Yes! I do! Oh, really? On kuva i čisti, dragi, ajde, yes, I love cooking, Ako voliš da kuvaš, da li možeš da mi napraviš nešto da jedem, pošto sam ja gladna, ja malo gladna, ajde, jel možeš da mi napraviš nešto? Dragi, ti si tako cool i tako sladak, ali pogledaj kakav je, brate. Zar ne možeš da napraviš palačinke, to nije tako teško? Moram da idem na posao. Nemoj da se dereš na mene, proklet bio. Samo uzmi hleb. What? Nisam ja ptica da jedem hleb, jesi ti normalan? Nisam ja ptica da jedem hleb. Trebam da jedem nešto. Oh my god. Yes. Moram da idem da radim. Ćao. Okej, dragi, idi da radiš. A sad ću ja njega da špioniram. A neće on meni tako lako. Će da me vara. Sad ću ja da vidim gde on ide. Čekajte. Sad ću ja da vidim. Enoga. Vidite. U majku ti tvoju. Ako ne dođeš kući do 11, zovem policiju. Tako da znaš. Dobro, ovako, i šta sad ja da radim, niko mi ništa nije dao, bukvalno nije mi dao ništa da jedem, evo mogu da jedem jabuku, brate, ništa drugo ne mogu da jedem, kuku meni, jau, jadna ja, evo sad ću da ga
gledam TV, ako ništa drugo, bože. Juš, šta je ono, neka džukela spava. Joj, džukela, džukela, joj, ja volim pse, ja volim pse, ja bože, ajde. Evo, još malo pa će 11, tako da ako ne dođe kući do 11, ja zovem policiju, znači, nema šta, znači ja, on mene sigurno će da vara, ali neće mene niko da vara. Radi ono! O moj bože, moj dečko me vara! Dečko me vara! E, sad ću da ga nazovem! E, sad ću da ga nazovem da vidim šta radi! E, sad ću da vidim! Hajdir! Zdravo! Šta? Šta radiš, dragi moj? Šta radiš? Good! Pitala sam te šta radiš i čekam te kući. Pa, pa, šta pa, dođi kući ili ću zove policiju. Udario sam se bajkom tako da... Oh my god! Oh my god, znači u bolnici si. Ne, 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 ne. Da, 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 evo dragi, stižem u bolnicu, dragi, nemoj da brineš, stižem, sad ću, joj bože. Dragi mi se sudario sa bajkom, zamisli koja je budala, bože, ko može da se sudari sa bajkom, ali ja ću da ga spasim. Nemoj da brineš, dragi, stižem, dragi, ja sam najbolja devojka, vidite kako ja brinem o svom dečku, nema tu šta, ja brinem o njemu. Kao da je bela lala. E, sad ću ja njega da vidimo. Dobro, tu mu je kuća da slučajno ne izađe iz servera, razumete? Kao da ne raskine samo na najgori mogući način. Sad ću da stignem. Evo stižem, dragi, nemoj brinuti, stižem. Evo stižem, joj bože, jedan moj dragi se slupa, bože. Kakva budala možeš da budeš da se slupaš negde? Mislim, stvarno ne mogu da verem, ali ja sam se zaljubila u tu budalu. Okej, da vidimo gde je moja ljubav, da vidimo. Ajde, dragi, gde si, dragi? Uhapsili su me! Molim, uhapsili su ga! Joj, kuku meni, evo! Stižem, dragi, joj, kuku meni, kakav stres imam s ovim dečkom, bože! Biću zatvoru 2 cele godine! Glupi policajcu, gde mi je dragi, majku ti tvoju, šta si mi uhapsio dečka, jesi ti normalan? Ovde, gde? Jaj, dragi, oh my god. Ja sam sa tobom sada, dragi, zajedno smo, a šta ova gleda? Šta ti gledaš, glupačo jedna, beži tamo, sad ću da imam intimu sa mojim dečkom, aj beži. Ti, izađi napolje, uaaah. Dragi, gde si, dragi? O moj bože, napustio me, ne mogu verovati. Dragi, evo ga, dragi. Dragi, pogledaj me. Trebaš mi, dragi, trebaš mi. Dragi, imam bebe u stomaku. I tvoji su. Ja radim video gde tražim online dejtere. Ali šta ćemo sa našom bebom? Sada imaš dete. No. Yes. Imamo dete. Nemoj sada ti tu meni praviš video gde tražiš online dejtere. Ma nemoj, molim te, da ću ja tebi da praviš video gde tražiš online dejtere. Ti si mi napravio djecu i sad bežiš od mene. Dragi, dađe mama. Stani, dragi, ne. Dragi, oh my god. Pazi, dokle smo spale mi žene da moramo da jurimo muškarce. E, pa to je nemoguće. O bože. Znate šta? Muškarci su takva govna. Pazi, ovaj, napravi dete i onda kao, o, snimam video. Ma nemoj, daću ja tebi video i ja sam snimala video kako mi praviš decu pa nikom ništa. Znači, ja ću njega da prijavim policiji i socijalnoj službi. Znači, prvo me muva me, osvoji me i onda kao deca i onda kao, ej, snimam video, ma nemoj. Sad ćeš i da vidiš, zapalim u kuću, e tako, prokled.
bio, ti ćeš mene da ostavljaš. Ti ćeš mene da ostavljaš. Majku ti tvoju, ti ćeš mene da ostavljaš. Pazi ti njega. Kejp džukelo, jedna kejp. Klonio je kuću. Majku ti tvoju, džukelo jedna. A ne može on sa mnom. On nije mogao sa mojom inteligencijom. Ja kao žena njega prevarila samo tako. On je pobegao jer nije mogao da se bori sa mojom inteligencijom. Svi znamo da su žene najinteligentnije. Tako da Kejp, prc mi lojka, što da ti radim? Izgubio si zlato, dobio si blato. Tako da, ljudi moji, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Ako želite još nešto radim zanimljivo u Brookhaven, pišite mi šta. Eto, probao sam da budem devojka, da nađem dečka. Da li želite možda kako tražim devojku ovog puta u sljedećem videu? Pišite mi u komentarima, iskreno uživao sam ovome. Ćao!